sam bacan. Pravi Dasa iz Teksasa. Pravi frajer. Junak, junačina. Haj, hi, ho, komšo. Malo šetam. Frajerski hodam. Duvam se. Vidi kako hodam, sve se gegam. Sve se nišam. Jebote, če bi ovaj vetar, če mi leti kosa, če mi struče ovaj razdeljak. Le, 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 nema kose. Nema kose, nema ni pameti. Šta da radim, kad sve leti. Ode, ode, majka, ode, ode, rajka. Ode, ode, rajka. Kod maloga brajka. Šta je ovo tu? Posijani čilimi. Evo i dole. Čilimi posijani. Znači to su te pisti od automobila. I vola neko kako je čistio. Evo i automobil. Ostavio je oba dva. Svati su ona. Pa što nije ostavio motor, jebate život, ili lonac. Neki dio da ovo to ostavio. Treba je motor da ostavio. Možda je zaboravio čilime svoje. Ili sedište da je zaboravio. Ali kako bi onda otišao, morao bi da vozi stojeći. Dakle, automobil Ringišpil, ovaj ima smart jeviga, sad bi bio automobil tu Ringišpil. Evo ti, oni su to... Ovaj ima čilime u autu, jebate! Šta je ovaj neki šeć? Evo i čilimi dole, oba dva. Znači, njemu nisu dovoljni one gume padonice, nego čilimi. To je neki bogataš, neki don. Taj živi 300 na sat, a ti, brajko moj, šetaj cipeli ili patike.